Pa u stvari, kao temu večeri fizike u Piru, tu smo stavili jedno pitanje malo provokativno, da li je fizika teorijska ili eksperimentalna nauka. I zapravo napravili smo tu malu prezentaciju ogleda u prvom delu večeri, ogleda iz fizike, koje će realizati kolega Dragan Radivojević, a u drugom delu večeri je predavanje koje je vezano za pristup, teorijski pristup fizici. Dakle, bit će prezentovana oba pristupa, pri čemu ćemo u okviru predavanja u stvari razjasniti to kakva je zapravo nauka i kako se to prepliću teorija, eksperiment u fizici, odnosno pre svega matematika kao nekakve konstrukcije koje se u matematici definišu, pa kako se one koriste u fizici, a kako se to proverava eksperimentalno i tako je, neke slične stvari. Fizika ume da bude vrlo zanimljiva, posebno ovoj deci iz gimnazije, oni se nekako posebno ističu, imamo i jednog dobrog učenika ovde koji osvaja sve moguće nagrade kada je fizika u pitanju. Šta je ono što njih nekako najviše privuče, kada vam dođu oni najmlađi? Da. Pa ogled ih privlače. Evo ja mogu da govorim o svom iskustvu. Kada sam ja nekada odlučio da se bavim fizikom kao još učenik osnovne škole 6. i 7. razred, to je bilo zbog ogleda sa kojima sam se sreo na časovima, nastavnik koji mi je predavao fiziku i izvodio oglede sa nama. Danas je taj pristup fizici pomalo zamro u školama, ne sasvim naravno, ali u malom tom, da kažem, je zastoje sve to, zbog prosto okolnosti u kojima je školski sistem i cela država i tako dalje, nema dovoljno opreme, ima tu raznih uticaja, ali ako to se ne radi sa decom, onda deca fiziku doživljavaju isključivo kao teorijsku nauku, kao vrlo apstraktnu i tešku. Fizika jeste teška nauka, mislim, to je prosto tako, ona je takva, znači prosto ne možete da stvari drugačije predstavite nego što, nego baš ona kako jesu u prirodi, a to nije jednostavno, ali može kroz oglede mnoge stvari, mnogi pojmovi, mnoge definicije kojima se fizika koristi mogu da se približe deci i da ona kroz te oglede jednostavne ili malo komplikovanije počne da razmišljaju dodatno i shvate čemu to služi i kako to, zašto nam to treba. Teška nauka, ali ima li kraja tome eksperimentisanju? Ili nema? Ne, pa kao i svaka nauka, što više otkrivate kao neka saznanja, više vam se vidika novih ukazuje tamo daleko, jer šire se horizonti i sve su šire i šire istraživanja. Danas smo svedoci toga da nema zapravo skoro pa nijedne nauke koja se sama za sebe razvija nekako čista, kao čista nauka. Uvijek to ide kroz preplitanje sa raznim drugim naukama. Tako da fizika danas se prepliče sa baš ovako, sa čim god hoćete. Evo recimo, stalno koristimo mobilne telefone, uređaje za navigaciju i tako dalje. Baš ćemo pričati večeras o jednom aspektu koji je ugrađen u funkcionisanje sistema za globalno pozicioniranje, a koji je vezan za našeg bivšeg zeta Alberta Einsteina i za opštu relativnost. Naime, kad ne bi u sistem za globalno pozicioniranje bili ugrađeni efekti opšte teorije relativnosti, on bi grešio na dnevnom nivou čak i više stotina metara, više kilometara i tako dalje. Eto jedne teorije koja je vrlo komplikovana, daleka, a u svakodnevnom je korišćenju, a to i ne znamo.